Thank you.
veliki broj talenata za muziku u Aranđelovcu pohađa muzičku školu Petar Ilić. Njihov talenat je i nagrađen na takmičenjima, brojnim priznanjima i osvajanjem nekih od vrednih nagrada i zasluženih mesta visokopozicioniranih. Ko je sve to učestvovao, koji su to uzrasti i koji je tačan broj dece koja su osvojili neke nagrade, reći će nam direktor muzičke škole Branko Nikolić. Do sada je 24 učenika naše škole nastupilo na takmičenjima i osvojilo nagrade. To je ukupno do sad osvojeno oko 40 nagrada i učenici su taj uspeh postigli zahvaljujući podršci i radu 15 nastavnika i 2 korepetitora. Takmičenja su bila razna, bila su za sve instrumente koje mi imamo u školi, ali najznačajnija su ipak republička takmičenja i tu je nastupilo 7 naših učenika, od kojih su osvojili jednu prvu nagradu, jednu drugu, mislim da je 4 treće nagrade u pitanju i jednu pohvalu. Deca su talentovana, zainteresovana, kako ste prolazili kroz pandemiju, izgleda da se ovaj čitav niz događaja koji je iza nas i nije mnogo odrazio na njihovo znanje i kvalitet u radu. Pa, cijela ova situacija čini njihov uspeh još većim. Zašto? Jako je teško bilo raditi u uslovima pandemije. Mi smo u 2 navrata bili prinuđeni da nastavu organizujemo komplet online. To je sve ukupno bilo nekih 2 meseca u toku ove školske godine. Tako da jako je teško bilo raditi u tim uslovima, ali ipak su oni pokazali da su iznad toga i uspeli su eto da osvoje i jako, jako visoke nagrade na takmičenju. Možemo da pođemo i od pretpostavke da talenat i ljubav prema muzici prevazilazi i po teškoće. Danas se održava i prijemni ispit, koliko je zainteresovane dece. Dece zainteresovane, stvarno možemo da se pohvalimo, ima jako, jako puno. Negde otprilike do sada se je prijavilo, što ovde u matičnoj školi, što u izdvojenom odeljenju u Topoli, negde oko 140 učenika čak. To je veliki broj, mi smo prezadovoljni, imali smo već po jedan prijemni u Aranđelovcu, jedan u Topoli, danas se drugi održava u Aranđelovcu i za nedelju dana će biti još jedan rok u Topoli, tako da učenici koji žele u Topoli da pohađaju nastavu imaju još rok nekih 7 dana da se prijave za polaganje prijema. I za koji instrument vlada u ovom trenutku najveće interesovanje? Najveće interesovanje je otprilike i to negde preko 90% je za klavir, violinu i gitaru. Dakle, to je neko najveće interesovanje za klavir, onako prvenstveno najveće interesovanje. Minju Preković možemo čuti i uživati u njenim izvedbama na klaviru. Koliko dugo već, Minja? 6 godina. 6 godina u muzičkoj školi. Šta znači za tebe ovih provedenih 6 godina ovde? Pa, mnogo mi znači zato što sam upoznala dosta prijatelja i obožavam klavir da sviram, tako da i planiram da nastavim da se bavim time. Kako si odabrala baš klavir? Pa, najviše, baš kad sam bila mala sam isto jako voljela klavir i pre nego što sam krenula u muzičku i to najviše mi se sviđa taj instrument. Ko pruža podršku? Pretpostavljam da je porodica ta koja daje vetar u leđa. Da, svi iz porodice me podržavaju, one su mi najveća podrška. Kakve iskustva donosiš za takmičenje? Bila sam na takmičenju u Sremskoj Mitrovici, tamo sam osvojila 2. nagradu i na republičkom takmičenju u Beogradu 3. nagradu. Kažeš da ćemo te viđati i slušati na klaviru i dalje, šta planiraš posle muzičke škole ovde u gradu? Planiram srednju muzičku školu u Beogradu i nadam se da ću nastaviti posle na akademiju i takvi su mi planovi za sada. Za ime Justine Teodosić i njenu gitaru smo također već čuli. Justina, koliko dugo podsjeti nas da se baviš muzikom? 5 godina već. I kako si ti odabrala gitaru? Pa, dok sam bila mala, a i trenutno, moj otac često pušta muziku i tu dominira najviše gitara. Privukao me njen zvuk i njen oblik i žice, vrat, sve, jednostavno predivan instrument.
kojim se ti žanrovima pronalaziš? Pa u heavy metalu, u klasici, u džezu, u svakom. Kakva ti iskustva donosiš sa takmičenja? Pretpostavljamo da si već bila na brojnim mestima. Da, bila sam na međunarodnoj tri takmičenja. Bila sam u Segedinu, tu sam osvojila drugu nagradu. U Skoplju, Makedoniji, bila sam isto drugu nagradu sam osvojila. U Novom Sadu isto druga nagrada i ove godine sam išla u Beograd. To je bilo uživo takmičenje, osvojila sam treću nagradu. Kristina, objasni nam u čemu se razlikuje redovna škola od muzičke škole? Kakva je atmosfera u jednoj, a kakva u drugoj? Pa, ja više volim muzičku školu, nekako se osjećam prijatnije jer volim muziku. Todor Jeftić svira gitaru, nešto kasnije ćemo ga čuti, kao i sve ostale učenike muzičke škole koji su danas sa nama ovde. Todore, koliko dugo već sviraš gitaru? Skoro godinu dana. I za ovih godinu dana je li bilo takmičenja? Da. Gde sve i koje nagrade? Online takmičenje je 22. juna. Prvu nagradu. Prvo takmičenje, prva nagrada. Koliko ti to znači, Todore, jel planiraš i dalje da se još ozbiljnije posvetiš gitari? Da. Zbog čega si odabrao gitaru? Pa, moj tata svira gitaru, a i kad sam bio mali čuo sam gitaru i mnogo mi se dopala. Ako tata svira gitaru, da li si ti već došao sa nekim predznanjem u školu? Da. Šta si naučio ovde nadalje sa profesorima, koliko se to promenilo za ovih godinu dana? Pa, puno se promenilo. Šta je najbitnije što su te naučili? Šta su ti prvo rekli kad si došao? Šta je najbitnije da znaš? Pa, kako se pravilno drži gitara i kako se svira. Za ime Marte Crnjaković-Švabi smo nedavno i čuli. Marta je osvojila nagradu na takmičenju. Marta će nam reći sama više koje takmičenje je bilo u pitanju i koji instrument. Pa bilo je međunarodno takmičenje i da osvojila sam prvu nagradu. Na kom instrumentu? Na klaviru. Marta, koliko dugo već sviraš klavir? 2 godine. Šta te je navelo da upišeš muzičku školu i zašto baš klavir? Pa ja volim klavir i hoću... Htela sam od uvek da sviram klavir i eto, zato sam krenula u muzičku školu. Kako izgledaju časovi, kakva je atmosfera ovde u školi? Pa meni je baš lijepo i nastavnici su mnogo dragi. A reci nam, kako je izgledalo to međunarodno takmičenje, održano je online, je li tako? Ne, tu su bili žiri i mnogo dugo im je trebalo da ocene. Reci nam, Marta, je li ima treme kad se nastupa, kad se takmičiš sa nekim? Pa ja nisam imala tremu, ja sam bila mnogo uzbuđena. O čemu razmišljaš dok sviraš? Pa ja razmišljam, pa ne znam, ja o svemu razmišljam dok sviram. Ispred Marije Todorović se nalazi violina. Marija, koliko dugo već sviraš violinu? 2 godine. Kakva imaš iskustva sa takmičenjem? Pa bila sam na 2 takmičenja. Prvo je bilo u Negotinu međunarodno, to takmičenje se održalo online i osvojila sam drugu nagradu i bila sam na takmičenju u Lazarevcu, to sam osvojila prvu nagradu. Kako si odabrala baš violinu, zbog čega violina? Pa od uvek sam želela da sviram violinu kao mala. Gledaju za tebe ovde časovi, šta ti je bitno u muzičkoj školi? Pa sve. Druženje?
Da. Atmosfera? Da. A reci mi kakve su tebi misli dok sviraš, čemu se prepustiš? Pa notama. Je li zahtevno razmišljati o svemu tome i izvesti tu magiju sa gudalom? Pa jest. Aranđelović je takođe pijanista, učenik muzičke škole Petar Ilić u Aranđelovcu. Uči koliko dugo? 5 godina. 5 godina ovde u školi, koliko iskustava, koliko toga naučenog i u čemu se sastoji rad sa profesorima? Pa sastoji se u tome da čitamo note, da vežbamo puno i da stičemo nova znanja. Kako si ti prepoznao svoj talenat i ljubav prema muzici, odnosno šta te je podstaklo da odabereš muziku? Pa podstaklo me to što sam kod kuće na internetu non stop slušao klasičnu muziku Chopina, Baha i Beethovena. Kako ti iskustvo nosiš takmičenja? Ove godine sam bio na online takmičenju u Rusiji s Čavšinski, osvojio sam pohvalu. Bio sam uživo na Davorinjenku u Beogradu, osvojio sam 2. nagradu i bio sam na republičkom takmičenju u Stanislavu Binički i osvojio sam 3. nagradu. Kako izgleda to online takmičenje? Ima li razlike, stvara li to tremu? Pa da, malo stvara tremu zato što ne sviramo ipak ovako uživo, nego se snimamo. Da li ti planiraš da nastaviš dalje da se baviš muzikom? Da, naravno, planiram da upišem srednju muzičku školu i planiram isto akademiju. Ispred Jane Jagodić se nalazi takođe ovaj čarobni instrument. Jano, kako si ti odabrala violinu i koliko dugo već sviraš na njoj? Pa sviram 6 godina i to neka ljubav od malena. Ja sam se kao mala zaljubila u taj instrument i baš sam želela da ga sviram. 6 godina provedenih ovde u muzičkoj školi, može se reći da će nam ti upravo reći kakva je atmosfera, na čemu najviše radite i na što se obraća pažnja? Iskreno, atmosfera je prelepa, nastavnici su jako dragi, jako prijatni. Stvarno, baziramo se na to da stalno vežbamo, da imamo što više časova i stvarno, mnogo je lepo kad dođete u muzičku školu. Pored rada ovde sa nastavnicima u školi, koliko rada zahteva i kod kuće da bi se postigao neki značajan rezultat? Pa dnevno najmanje 2 sata vežbanja i to polako, red po red, nota po nota, sve treba izdržati, ali na kraju kada se shvati koliko smo uspeli na svim takmičenjima, onda nam je i drago na kraju. Kakva su tvoja iskustva sa takmičenjima? Pa ove godine bila sam na 3 takmičenja, na republičkom takmičenju koje se održalo u Beogradu. Dobila sam 2. nagradu, bila sam u Lazarevcu, to je takmičenje Majski susreti mladih gudači, tu sam dobila 1. nagradu i bronzanu medalju. I festivalu Međunarodni u Negotinu, tu sam dobila isto 1. nagradu. Ima li treme kad se nastupa? Pa ima li pozitivne pre nego što se stane na scenu i pre nego što krene program da se svira, ali posle kad shvatimo da smo sve dobro odradili, stvarno posle nam je jako drago. Todor Novović je momak koji je odabrao harmoniku.
Na kojim takmičenjima si sve bio sa harmonikom i koliko dugo je sviraš pre svega? Sviram je jednu godinu, a prvo takmičenje je bilo online, a drugo u Lazarevac. Na online sam osvojio drugo mesto i u Lazarevac sam osvojio drugo mesto. Todore, zašto baš harmonika? Pa, kad sam išao u Svetolik, ja sam video da su dolazili iz muzičke škole da se upišemo, oni su svirali harmoniku tad. I meni se svidjela harmonika, ja kad sam došao kući vidio sam harmoniku. To je moj otac svirao i meni se svidjela, ja sam se upisao i sad sviram harmoniku. I šta kaže tata na tvoj izbor kad je i on svirao harmoniku? Pa, on je se mnogo iznenadio zato što sam ja uzeo da sviram, a niko nije hteo. A recimo, šta si prvo naučio ovde kad si došao u školu o harmonici? Lestvice, C-dur, G-dur i D-dur. Harmonika je jedan zahtevan instrument, recimo, je li teška? Jeste. I kako ti to sve fizički izdržiš? Pa, tako što vežbam po kući pola sata, pa tako mi traje kod nastavnika pola sata čas i tako navežbam i dobro radim. Ispred Isidore Šćekić nalazi se flauta. Isidora, koliko dugo već sviraš flautu? Sviram već 5 godina. Kako ti iskustva imaš sa takmičenjima? Pa, dobro, bila sam na 2 takmičenja ove godine, to jest u ovom razredu. Prvo je bilo u Lazarevcu, a drugo u Ubu. U Lazarevcu sam osvojila 2. nagradu 88 bodova, a u Ubu 1. nagradu 92 boda. Isidora, šta je bitno kod sviranja flaute? Šta je najvažniji moment? Pa najvažniji moment jeste da se skoncentrišete na to i da lepo udahnete i da lepo to sve odzvuči. I eto. Da se prepustite uživanju, pretpostavljam, da li ti vežbaš kod kuće? Da. U čemu se sastoji tvoj rad ovde sa profesorima u muzičkoj školi? Pa sastoji se u tome da mi oni više objasne i kako trebam da stojim i kako trebam da sviram i šta trebam da radim, ali ja to kod kući ne bi znala sve sama da mi oni nisu objasnili. Ognjen Sujić je takođe umetnik na gitari. Ognjene, koliko dugo već se posvećuješ muzici i gitari? Godinu dana. I ti si takođe ovde godinu dana. Šta si za ovu godinu naučio? Pa note i da sviram gitaru, kako da je držim i... Zbog čega si odabrao baš gitaru, zašto ti se ovaj instrument dopada? Pa zato što mi se svidao njen zvuk i izgled. Da li vežbaš i kod kuće ili samo u školi? Kod kuće vežbam i u školi. Imalo si već iskustva i sa nekim takmičenjima, na kojima tačno i koje mesto? Imao sam iskustva na 2 takmičenja, jedno je bilo u Valjevu, drugo je bilo u Beogradu. U Valjevu sam osvojio 2. nagradu, a u Beogradu sam osvojio 1. mesto i 1. nagradu. Elena Janesić takođe je mlada umetnica na klaviru. Koliko dugo i zbog čega baš klavir? Pa sviram negde oko godinu dana i klavir mi se jako svideo. Moja drugarica iz odeljenja svira klavir i stvarno baš mi se svideo klavir. Reci mi, o čemu ti razmišljaš kad sviraš klavir? Koje su tebi misli u glavi? Pa zavisi, kada sviram sama kod kuće, mislim samo o notama i klaviru, a kada
pardon, a kada sviram pred nekim imam jako veliku tremu. Će, nadamo se, uskoro da prođe. Čemu su te naučili nastavnici ovde u muzičkoj školi, koje si veštine uz pomoć njih savladala? Pa, da sviram, naravno, da nemam tremu, ali dalje imam. A takmičenja gde si bila? Pa, nisam bila nigde, takmičenje se održavalo online, Kosta Manojlović. Nisam imala jako veliku tremu, baš zato što se održavala online i osvojila sam prvu nagradu. Planiraš i dalje da nastaviš da se baviš klavirom i zbog čega bi svim onima koji danas polažu prijemni u vašoj školi preporučila da odaberu ovu školu? Pa planiram i dalje da se bavim muzičkom školom, pa preporučila bi im da baš izaberu ovu školu zato što su nastavnici baš blagi, nisu uopšte strogi. I sve će brzo da nauče, čak i ako ne znaju i nemaju poverenje u sebe, sve će brzo da nauče. Crnjaković Švabić takođe svira klavir. Milene, koliko dugo si za klavirom? Već 2 godine. Zbog čega baš klavir? Pa, kad sam bio mali, imali smo mi kod kuće jedan stari sintisajzer i naš polubrat i naša polusestra su isto svirali klavir. Naš polubrat je završio, a sestra je izgubila interesovanje posle prvog takmičenja. Kako su tvoje iskustva sa takmičenjem? Pa, ukupno sam išao samo na jedno takmičenje ove godine, bilo je u UBU, osvojio sam prvu nagradu sa 98 bodova. Obzirom na braću i sestre, čini se da vam je muzika u genima, imate li jedne za druge neke savete i podršku, kako to u porodici funkcioniše? Pa, dobro, sve o svemu. Moj polubrat, kad je završio muzičku školu, rekao da nije pipnuo klavir i jednom kad je bila slava, naš tata je došao da namesti i video njega kako svira za klavirom. Zasviraš li ti neka za porodicu? Pa sviram pred tatom kad nas pregleda kako smo napredovali. Jednom sam svirao za dedu i za babu. I šta oni kažu na tvoje izvođenje? I oni kažu da vrlo lepo sviram. Oni su dakle zadovoljni, a šta su te nastavnici prvo naučili kada si prvi put ovde u školi seo za klavir? Pa naučili su me skale i nakrisala žuta kuća. Kocić se bavi solo pevanjem. Jovana, jedina si danas ovde koja se bavi solo pevanjem. Koliko dugo već? Već 2 godine. Kako si se odlučila na to i kakva si znanja stekla u muzičkoj školi? Pa, nakon što sam završila nižu muzičku za violinu, htela sam da ostanem u kontakt s muzikom što je više moguće, tako da sam se odlučila za solo pevanje. Koliko ti znači znanje na violini kada treba da nastupiš? Na violini mi je dosta pomoglo to što sam već bila u kontaktu sa javnim nastupima, tako da mi je to trema nije bila veliki problem u početku, a stekla sam znanja oko pravilne tehnike pevanja koja su mi dosta pomogla i u horskom pevanju. Na kojim si takmičenjima bila?
Bila sam dva puta na takmičenju u Smederevskoj Palanci. Prošle godine sam osvojila prvu nagradu, a ove godine takmičenje bilo online i osvojila sam drugu nagradu. Reci nam se to online takmičenje, u čemu je razlika kada nastupate online i kada nastupate uživo pred publikom i žirijem? Pa može da se kaže da postoji razlike. Kada je uživo, lepši je osjećaj jako i možda postoji više treme, ali osjećaj je mnogo lepši nego kada je online. Hoćemo li i dalje imati prilike da te srećemo u muzičkim vodama? Pa vidjet ću kako, ali volila bih. Natalija Savić svira violinu. Koliko dugo, Natalija? 6 godina. Kakva iskustva ti imaš sa takmičenjima, gde si sve bila i koje nagrade? Bila sam u Beogradu na republičkom takmičenju, tu sam osvojila 3. nagradu, u Negotinu na online takmičenju 1. nagradu i u Lazarevcu 1. nagradu. Možeš li da nam se podsjetiš od prvog dana do danas kako je izgledalo tvoje prvo izvođenje na violini, a šta sada sve znaš? Pa prvo izvođenje je bilo malo nestabilno, malo sam se i plašila, trema. Zbog čega si odabrala violinu? Pa ne znam, jednostavno mi se svidio instrument. Danica Mihajlović je takođe učenica koja svira klavir. Koje takmičenja, koje mesta, Danice? Prva takmičenja na kojima sam bila su bila 2 online takmičenja. Na prvom sam osvojila 3. mesto, na drugom 1. I ove godine sam bila na još jednom takmičenju u Sremskoj Mitrovici. To je bio festival pijanizma na kome sam osvojila 1. nagradu. Obzirom na nagrade, koliko dugo već si za klavirom? 2 godine. Za samo 2 godine značajan uspeh. Danice, kako si odabrala klavir i planiraš li da i dalje ostaneš u ovom? Pa planiram da ostanem u ovome, a zvuk klavira mi je bio privlačan i dvoumila sam se između gitare ili klavira, ali klavir mi je bio privlačni i onda sam odlučila da sviram klavir. Pitali smo i tvoju drugaricu neposredno pre tebe da nam se podsjeti svog prvog izvođenja, kako to izvodi danas, kako je tekao taj proces sa nastavnicima, čemu su te naučili? Pa, moje prvo izvođenje je bilo sa kompozicijom iz knjige koja uopšte nije bila teška, ali meni je sve to u početku izgledalo mnogo teže nego sada, a sada je moje izvođenje bez treme. Ljubiša Stevanović je odabrao harmoniku. Zašto baš harmonika i na kojim takmičenjima si svirao? Pa harmoniku sam odabrao jer kao mali već sam slušao mnoge harmonikaše i svidelo mi se kako sviraju. I deda mi je kupio jednu malu harmoniku, ja sam već kao mali naučio C-dur lestvicu. Ko ti je to pokazao, deda? Ne, moj tata mi je pokazao, jer on je svirao harmoniku i pokazivao mi je neke stvari. Reci mi, šta si prvo od nastavnika naučio kada si došao i ako si došao sa već nekim znanjem? Pa, u početku sam učio C-dur lestvicu u basu i mnoge kompozicije koje nisu bar za prvi razred, ali... Ali si ti uspešno savladao. U kom se ti žanru najviše pronalaziš? Šta ti voliš da zasviraš onako za sebe? Pa ja najviše volim mađarsku igru koja je za 4. razred i poljuško polje koja je za 2. razred. Hoćeš li i dalje da nastaviš da se baviš harmonikom? Pa hoću. I šta bi preporučio svim onima koji danas polažu prijemni ovde u muzičkoj školi, zašto baš da odaberu muziku?
Pa u muzici se baš onako opusti i da nastave tako. Stevanović kao nastavnik harmonike ima i tekako razloga za zadovoljstvo. Njegovi učenici su pokazali zavidno i znanje i talenat na takmičenju. Kako izgleda rad sa talentovanim mladim harmonikašima? Pa, zadovoljstvo je raditi sa vrednom decom. U suštini, kada deca rade i kada se taj neki uloženi trud vraća, prosto umor nestaje i jednostavno nije teško raditi. Što se tiče uspeha, iz moje klase jedno dete nastupilo na takmičenju, imamo nastupe dece iz drugih klasa takođe. Što se tiče harmonike, u suštini mi smo zadovoljni sada obzirom na situaciju, izvukli smo što smo mogli, jel te, od dece, tako da to je to za sada. Šta je bitno kod harmonike, šta se gleda na takmičenjima i koje su to kompozicije koje deca izvode? Pa u suštini je najvažnije, pre svega, jel te, da program bude dobro naučen, navežban, da to bude u tempu, da ima dinamiku, da i neke elemente scenskih efekata takođe, u smislu izvođača, koji treba to, jel te, da prezentuje, ne u smislu nekih propratnih efekata koji su svojstveni estradi, jel te. Tako da, eto, to su neki kriterijumi koji, težina programa, koliko dete osjeća to što svira, eto, to su, da kažem, neki kriterijumi. Trebalo bi da istaknemo da je harmonika jedan kompleksan instrument, ozbiljan instrument, ni malo lak. Šta je prvo što deca treba da nauče? Pa pre svega da drže pravilni instrument, da im ruka bude pravilno postavljena, jer to uslovljava kasnije udobnost u sviranju. Znači, to je ono na čemu u početku težimo. Kasnije, kroz kompozicije razne, mi ih uvodimo u taj svet muzike. U suštini, kao što smo rekli, harmonika je zastupljena u svim žanrovima muzičkim. Mi znamo da je ona pre svega u našoj narodnoj muzici zastupljena. To je instrument koji izuzetno lepo može da zvuči, a koji takođe može da se zloupotrebi. Jer je to zaista moćan instrument koji ima i raspon veliki i registre koji mu daju posebnu boju, to jest različite boje, i koji pružaju izvođaču mogućnost da izrazi putem muzike ono što zamisli. Tako da, to su neke stvari koje prosto deci postavljamo kroz čitavo školovanje, a za početak, znači, pre svega da se instrument drži pravilno, da ruka bude pravilno postavljena. E sad, naravno, nije svako dete isto, zavisi, opet kažem, i od nekog fizičkog momenta i koji se menja, jel te, vremenom, kako deca rastu. Tako da, u suštini, to je, eto, da kažem, nešto čega, neki okvir kojeg se mi u stvari držimo. Objasnite nam i dve strane harmonike. Čemu služi leva, čemu služi desna strana? Pa ovako, u početku desna strana svira glavnu melodijsku liniju. To je ono što je najpitkije, jel te, za publiku, za slušaoce. Leva strana svira pratnju, međutim, kako vreme odmiče i kako dolazi neke zahtevnije kompozicije. Naravno, mi imamo kompozicije u kojima leva ruka takođe igra važnu ulogu i preuzima, da kažem, i neke vodeće melodijske linije. Naročito je to zastupljeno u Bahovoj muzici, kao što su Bahove fuge, gde vi imate, recimo, četiri glasa koji su podjednako važni i koji, u suštini, istakne se tema u nekom glasu, jel te, ona bude kao neka najvažnija melodijska linija u trenutku, ali svakako i ostali glasovi igraju jako važnu ulogu u smislu tih nekih melodijskih pokreta. Danas smo imali prilike da upoznamo dva talentovana mlada momka, imali devojčica sa harmonijom.
Za sada, što se tiče ovih novih generacija, ja mislim da jedna devojčica ima. U suštini, bilo je to, ja imam iskustvo, evo već, to je nekih 12 godina, ja mislim, rada, nepunih, imao sam i devojčice u klasi, imao sam i recimo jednu uspešnu devojčicu koja je upisala i srednju muzičku školu, koja je jako uspešno bila na takmičenjima, koja je jako bila spretna, virtuozna. Dakle, nije to ništa nemoguće. Prosto, eto, mislim, u suštini, najvažnije ono čemu težimo pre svega, to je da se to voli. Jer nije stvar svirati sad zato što neko drugi hoće ili da bi se, ne znam, nekom pokazao. Prosto to treba voleti i u tome uživati, a onaj kome se to sviđa, on će to da prepozna i također će uživati. Tako da to može da bude obostrano zadovoljstvo. I treba da bude tako. Prosto muzikom se treba baviti iz ljubavi.